Ajde pesma, niko ništa ne peva. Kako je to svarbanje kad niko ne zviždi? Ništa pevanje, ništa... Šta nas radio? Neki disko, ajde, zna neko da peva neki disko? Ajde, otpevajte jedan disko, kako to ide? Mile voli kvisko, kvisko. A ne tako, kako to ide? A ti voliš ovo disko, a? Ovo nisko, da, ne volim kad je visoka, nikako.